svima ljudi, Luka, ovdje je još novi klip. I ljudi, mi danas ćemo, kao što vidite, Clash Royale. Samo što će ovaj sam može raznut. Ajde, dobro, to je dobro. Voda neće napasti. Ah, hoće. Ma, baš me briga. Ja sad idem trenutno u napad. Idemo uništ drugu kulu. Znači da mi je to mnogo lakše nego uništ čitavog kralja. Tako da, da napijem na jednu kulu sad. Eto je to. Princ je riješio jednu kulu. Sad vode uspjeti raditi. Znači što može ovako. Može malo onda napadaju fino. Dobro će on ih izbubat. Aj, možeš naprijed. Ako sad ja mislim pustim princa, ja mislim da će biti to. Znači čak biti možda gotovo ovo. Ja mislim. Ako pustim princa. Ali ne znam. Pošto za Bibi Dragona samo bić. A evo sad ću biti. Eto ti ga bić. Eto šta će sad od bića. Eto i onako sam ga ubio sad. Sad bi valio ovaj princi fino na napadne, a ne, uopćim princa, mrtav moj princ. Ja mislim ovo dobro. Zašto me može srušiti jednu? Please. Tu, pobjeda. Ili pobjeda. Idemo. Tako. Ja pošto imam full čestove. A inače... Niš. Ovo... okej. Okay. E sad, pošto... Mali gazna je sad dobio... magical chest. Evo ovaj ovdje magical. Dobio sam njega. E sad... On mi mnogo pomaže, ja sam 4 epic karte, ne znam, možda ih imam da nemam ih više. E sad, ovaj giant je dobar kad stavaju kralja i kad nema ono da se produži, da ga stavite i da se onda oni brkaju s tim. Ja bi trebao nešto upgradeovati. Da, mogu prijeti na level 4, ja mislim. Ja ne znam. Ne, na level 5. Malo fali, ali dobro. Imam još jednu runu odigrat. Idemo odmah s njima ovdje. U napad. Peka može tu. E sad ja ne znam koliko ovdje pametno bilo da stavim Peku. Mislim da je bilo, ali skeleton armija je daleko najbolji protiv giant-a, ja mislim. Pošto on me najbrže njega ubio. Ne znam sad ko je bio najbolji ovako. Ali, mislim, skeleton armija je za ubijanje giant-a. E sad, ovo će biti dosta lagano, ja mislim. Sad ću ih samo zadržavat. Zašto od mene još nešto. Mogu bi stavit gore, sam kad prođu svi oni. A šta fali da stavim Valkiru. A princ nek ide gore i bit će savršeno. Neće biti bolje. Ne može bolje biti. Na to sam mislio. E sad, skeleton army, kad stavljat će ih sad gore, zato što idu svi ka kralju sad. Onda mi je najlakše tako, a sad će valjda i ovi nešto napraviti malo. Neku manju šteticu tamo.
Pošto ja trebao upca malo ovi, pošto mislim ovim ne mogu ništa, ali da sklavim to kad ako princ bude išao naprijed, pa da može baš ubijat kralja. A sad će svi srnut opet na princa. Neće niko, a super, super. Mislim, on meni neće uništ kralja. Sad njima mogu da uništim kralja. Zato što ipak princu napad nije mala stvar. Al nije neko od njih mala stvar kad princ ide. O, dođe vola, ovo će bit vič na vič. Eto. Mislim, nije baš čist vič na vič. Ali, kralja. Znači, to smo završili sad. Dve smo pobijedili. Neko je promijenio znak u našem klanu. Zato sam se malo začudio i sad ćemo otvoriti čest vinom. Ovo je mi onako netra. Centra, eto, da upgradujem peku. Što peka je onako dobar, dosta. Sad šta mogu još? Tebe ne mogu došto ti to. Ti imaš puno i ti 150. Da, pošto ja nemam baš puno para. Da mojte se ljute, a poz za Vuka. Da imaš samo njih. On ja nema 5, zašto inače ja sam krenuo igra prije možda 2 dana. Zato, on ima dosta dobre karte. Ja kad sam dobio ovaj magical chestu, ja sam se nadao da ću dobit, ja ću vam tačno pokazati, nadao sam se da ću dobit njega. Sad, ili baby dragona. Zato što, oni idu po zraku, i njih je, ona, njih samo vič i još par može zaustaviti, zato što ko što rekao, oni idu u visini. Sad koliko ovo je moj princ, jadan princ. Zato što mene najviše to žicira, ali zato je princ, zato je men to da staviti skate na armiji. I onda to došlo. Još malo će i kraj klipa i ja mislim. Ne pišem koliko ovdje snima, što je veoma loše. Zražila ga što ja volio znat koliko. To je jedini problem malo kod ovog programa. Zražila je koliko se ne snima. Ali dobro, sve se može riješit. Sve se može riješit. Sada bude će on malo teže proći. Valkirka, pustite na skatu, naravno odmah znate da će uništit sve. Zato što Valkira doslovno jedan sve pomakne. Tako da, eto. Tako. A ja još njemu nisam radim, a nije ni u meni. A sad ću ja ovdje puknuti jedan grom. Iako meni grom baš ne djeluje baš puno. Puno damage. Ono izgleda kao unišće me sad. A u stvari, skoro ali ja ću na, kod kralja staviti bombe. Da li sam pomo? O moj bože. Čisto ovo uspjeti odraditi. Zato što doslovno da ću raditi. Pametno da stavim i ja skate na armiji, pa onda još jedno gulo. Bolje bilo da sam tamo stavio bomber tower.
Neće on me baš brzo uništit. Kralj, oj bože. Ne mogu doći sa princom. Ne mogu ni doći sa princom do kule. Nikako ne mogu doći. Ajde bre. Trebam bar giante, zašto giant majka? Giant majka. Ide odmah u napad i on završi. Pa da, ljudi, ovdje će biti sad kraj klipa. Vjerovatno će biti. Došli ću ostav da bude kraj klipa. A sad ću im napisat. A, tastatura. Kraj klipa. To je